Nana, Da. jel ti bio onaj što teško priča? Jeste, što sada me u to doba pitaš, vi za kasno. Pa 2 dana ne mogu da spavam. Što hoće da traži devojke neke, a ne može da stigne od flaše. Pa šta ćeš ti zbog toga da ne spavaš, Boži čoveče? Čoveče, brinem se, ti si moja komšinica. Traži on mene, on ako teško priča. A bio je i neki dan još jedan. Ti to sve pratiš ko dolazi ovde. Kako da ne? Ja sam tvoja senka. Gde se ti sajma prekrsti? Prekrstio sam Ako se. nisi kršten. Jesam. Ako ja nisam, vala si ti onda. Došao si ti nešto drugo? Pa jesam, da vidim kako si, da li ima nekoga. Pa ko će biti, evo ima džemper, ima kabo, evo, ko ima da bude kod mene sami? Ajde, laku noć, nemoj me zajebavati. Laku noć.